Beograd, dobar dan, uživo na Studiju B. Ako ste pratili redovno naš program od jutros, onda ste dobili informaciju da će naši današnji gosti, moji gosti u okviru ove emisije, biti svetski šampioni. I ja mislim da već sad vi toliko dobro znate ko su oni da nema potrebe ni da ih predstavljam, ali ipak osnovna kultura to nalaže. Sa mnom u studiju danas selektor mlade reprezentacije Srbije igrača do 20 godina, koja je na svetskom prvenstvu na Novom Zelandu postala šampion sveta, Veljko Paunović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Marko Grujić, igrač reprezentacije koja je postala šampion sveta. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Igor Gačić, predstavnik za medije reprezentacije koja je postala šampion sveta. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Dr. Pavle Maksimović, lekar reprezentacije koja je postala šampion sveta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I na kraju, Viktor Vujošević, fizioterapeut reprezentacije koja je postala šampion sveta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste pozvali. Pre svega, čestitke svima vama na ogromnom uspehu. Dosta toga je rečeno poslednjih dana, pretpostavljeno da vam je sad već i onako malo mučno da pričate o svemu tome, ali euforija ne prestaje. Vi ste svojim uspehom to i zaslužili i budite sigurni da će to trajati i narednih dana. Veljko, kakve su impresije posle, doputovali ste u ponedeljak, znači danas je sreda, eto posle dva dana od kad ste došli u Srbiju. Znači ne pitam sad za Novi Zeland, pitam za ono što se dešava ovde. Pa na prvom mestu želimo da kažemo da smo presrećni i u ova dva dana smo videli koliko smo radosti doneli našem narodu. Prosto je pravo zadovoljstvo da na ulicama, sada kod vas ovde u zgradi, svi ljudi vidimo to ushićenje i tu radost koju smo im doneli i za nas je pravo zadovoljstvo. Pravo zadovoljstvo da smo napravili ovakav uspeh. Ne samo što će to biti zapamćeno, što će to biti zapisano da je Srbija prvak sveta, da je pobedila Brazil u finalu 2-1, nego ovaj osjećaj koji svi ljudi danas imaju. Toliko ljudi mi je reklo da su plakali dok su nas gledali. I meni je sad stvarno onako emotivno i se osjećam kada to čujem i kada mi ljudi kažu i zaista vidim da je tako bilo. Tako da želimo da ove dane koje predstoje i koje smo do sada prošli po našem dolasku, da sve podelimo sa njima, da se sa svima rukujemo, zagrlimo ko želi, da se slikamo. Pretpostavljam da Marko ima puno tih situacija i zahteva svemu da odgovorimo, da budemo svim medijima, jer mislimo da je veliki uspeh i mislimo da ceo naš narod i javnost zaslužuje da to zajedno podelimo. Marko, kako vi kao igrači koji ste najzaslužniji između ostalog za sve ovo što se desilo podnosite ovaj teret i sada ovu slavu već koju imate, a tako ste mladi? Pa jeste, pre svega ovo je jedan neverovatan rezultat za nas. Mislim da je svako od igrača još kada je počinjao da igra fudbal, da je sanjao o ovakvom uspehu. U Srbiji nas je dočekala euforija, stvarno je biti deo ove istorije je velika čast. Moramo da odgovorimo svima na ljubazni smo, pokušamo sa svima da izađemo u susret. Kako se snalazite u tim situacijama? Pa, dobro. To nije baš bilo uobičajeno do pre mjesec dana. Kao u igri. Da, kao u igri situacije. Čekajte, znači imate dobru pripremu i onda kad dođete negde da dajete intervju, vi znate tačno šta ćete da kažete. Nije, više govorimo iz srca svi. Mislim da je ovo nešto najljepše što nam se desilo sigurno u dosadašnjem delu života i Pre svega zahvalili smo i narodu što nam je pružio ogromnu podršku još kada smo odlazili i mislim da ovu radost treba da podelimo sa svima. Moja ideja danas je bila da mi ne ponavljamo ono što su ovi ljudi već rekli, što su novine pisale, što smo imali priliku da gledamo u drugim televizijama, nego da danas ponudimo našim gledalcima nešto novo. Ideja je da pokažemo kako se kovala titula svetskog šampiona. Šta je to što se dešavalo iza scene? Mi smo videli šta je na terenu, tu ste najbolji i tu nema priče. Ali da vidimo sada kako je to izgledalo i ko su ti ljudi koji su zasluženi u tolikoj meri da sve bude na tom nivou na kom je zamislio Veljko kada je kretao u celu ovu priču. Zato su sa nama danas i ovde ljudi koji se nisu toliko pojavljivali. Vi ste isto dobili medalje, da ne bude da samo njih dvojica imaju. Znači, ceo stručni štab dobija medalje, niste ih poneli, ali dobro, nadam se da ih čuvate na
ovaj Paj nam je na ovoj, na sigurno mesto. Evo, vraćam Paju. Za snimanje dovoljno. Hvala. Igore, koji napor je uložen i kako je to izgledalo iz tvoje perspektive? Ti si zadužen za odnose sa medijima i za taj pristup koji treba da bude isto tako šampionski. Pa jeste, ja sam bio tamo zadužen za taj deo sa medijima, ali inače ja u Fudbalskom savezu obavljam i neke druge stvari, pa sam pomagao. Ti si sekretar mlađih kategorija. Pomagao sam mom kolegi Dušanu Geliću, koji sad ovde nije s nama, a njegova uloga i funkcija je izuzetno bila velika u ovoj zlatnoj medalji. Ja sam malo njemu pomagao oko tih tehničkih stvari i radio sa medijima, ali kažem, to je bio jedan tim od ukupno 14 ljudi koji su bili tamo na Novom Zelandu i svi smo zaista pokušavali da učinimo sve što je do nas, da pomognemo Veljku Paunoviću, da ispoštujemo njegove zahteve. Tako da ovaj funkcionisalo je sve to kako treba, uspjeh nas je vodio i imali smo, kažem, pravog jednog čovjeka. Je li Veljko zahtevan? Pa Veljko jeste zahtevan. Znači, ja mislim da se on sigurno neće naviti, jer ja to kažem, ali zahtevan u pozitivnom smislu. Znači, on je izuzetno veliki profesionalac. Pre svega je zahtevan prema sebi. Znači, kada imate u timu nekoga koji je zahtevan prema sebi, koji sam sebi postavlja visoke zahteve, onda ne bi trebalo da ni vama bude teško da ispunite onaj deo vašeg posla koji je daleko manje nego što je njegov. Tako ja sam to rezonovao na taj način. Siguran sam da na tom polju na kom si ti radio nije bio toliko zahtevan koliko je bio zahtevan na polju kada su doktor i fizioterapeut u pitanju. Pa kako ste uspeli da spremite ove momke i da ih oporavite od silnih tih napora koje su imali igrajući sve te produžetke izlazeći kao pobednici? Pa prvo ovako, posao nije ni malo lak bio, jer dug je period od mesec dana, ali u timu vlada jedno veliko poverenje, poštovanje i uvažavanje svakog. I zna se ko radi svako radi svoj deo posla, ali naravno uz dogovor sa Veljkom, Veljko je taj koji je vođa i vodi sve onako kako treba da bude. Viktore? Vladala je velika harmonija. Svi smo znali svoje zadatke i tako posao je išao iz dana u dan. Ima jedna sve bolje i bolje. Anegdota koju moram da ispričam, nadam se da se nećeš ljutiti. Kad su se vratili, pošto se Viktor i ja poznajemo nekih 20-ta godina i kažemo, evo, konačno došlo je vreme da i tebe pozovemo u emisiju, uvek smo zvali nekog drugog, ali sada, pošto si svetski šampion i ti imaš tu zaslugu. Došlo je mojih 5 minuta. Gledajte ovako. Krenut ćemo sa snimcima, da vidite kako je sve to izgledalo tamo. Kako je atmosfera vladala? Ja ću zamoliti sve prisutne ovde da zajedno komentarišemo i da zajedno učestvujemo u svemu onome što ćemo da vidimo. Na koji način je Veljko Paunović uspeo da formira taj pobednički duh, da formira tu atmosferu koja je... Kako da kažem, to nije mala stvar, to je izuzetno bitna stvar kada imate jednu selekciju koju morate da izvedete na pravi put. O tome će nešto nam reći više Veljko. Da li je bitno da imaš dobar skup igrača? Svakako jeste. Ali šta će ti dobar skup igrača ako nemaš dobru atmosferu i ako oni među sobom ne funkcionišu dobro? Ti si to unapred znao. Slažem se. Mislim da je ambijent baza. Je dobar ambijent, je baza za bilo kakvo postavljanje, bilo kakvih ciljeva. Bez dobrog ambijenta i bez ovoga što su rekli ljudi iz stručnog štaba, ne možemo da funkcionišemo. Bez međusobnog poštovanja i uvažavanja i raspodele uloga u timu, i da svako sa entuzijazmom radi svoj posao, da bude kreativan, ima slobodu da uradi što god misli da je potrebno u tom trenutku i to smo jednostavno tako radili. Ja ne želim uopšte da se ja ističem u ovom pogledu. Ja sam tu isto kao i oni. Pa radim moraš, svoj ti deo, si svoj na deo posla, slažem se, ali hoću da kažem da zaista svako ima ogromne zasluge i zaista su svi dali sve od sebe i ono što smo mi želeli, to je upravo da svi uživaju u ovom. Da svi uživi kad se završi ovo prvenstvo, svako dobije svoju medalju. Malo pre ste pitali za medalje. Nažalost, nismo dobili za ceo stručni štab, jer imamo veliki stručni štab od FIFA, ali to je FIFA-ina odgovornost. Mi smo od FIFA tražili da nam daju taj ostatak koji nam je potreban i ima tu još ljudi koji zaslužuju da dobiju, a nisu s nama bili, tako da ćemo sve to dopuniti, ali naravno mi ne štampamo medalje i nismo mogli za sve da donesemo ovde. A koji je broj koji oni daju? Oni daju 35, ne, 35 da, mi smo bili grupa od 40 ljudi. Tako da
mislim da će to, u početku je bilo 29, mi smo se na licu mesta borili da bude 35, 35, u stvari 45 smo tražili, ali mislim nije ni to bitno, to dobro, će biti rešeno. To sad nije bitno za ovo. Ono što je poenta da ovde najvažnije, da svi koji formiraju reprezentaciju, da uživaju u svom radu i da daju sve od sebe i da zajednički težimo ka našem cilju. Stekao sam utisak kada sam gledao ove utakmice, Veljko, kao da ne gledam našu reprezentaciju. Kao da je neko drugi. Pa čekajte, su i to naši momci ili ja gledam neku drugu reprezentaciju? Kako si uspeo da dođeš do toga? Kako si uspeo da disciplinuješ ekipu? Ne mislim samo na njih, igrače. Oni su mladi momci. Oni su svu svoju snagu dali. Ali mislim i na ovaj ostatak ekipe, na sve ljude koji su učestvovali u tome. Mislim da je jako važno da se od prvog dana postave sistem vrednosti. Sistem vrednosti da smo malo pre istakli neki od njih. Međusobno poštovanje, odgovornost, ali i entuzijazam. Bez entuzijazma ne možemo da težimo ni ka čemu. Dakle, ako dolazimo na naš posao i nismo srećni, nismo zadovoljni, mi ćemo uvek raditi manje efektivno nego što bi to radili u suprotnom. Poenta je dakle od jednostavnih stvari. I ono što želimo to je da kroz jedan rad i kroz ovakav sistem vrednosti da na kraju sve to pretočimo u poverenje. I to poverenje, za poverenje potrebno vreme. I ono proizilazi iz ovakvih stvari i s vremenom ono raste. Mi ono što smo uradili to je da smo na kraju sve te vrednosti ujedinili u jednu igru. U jednu igru gde su naravno tehničko-taktički principi i fizički isto tako jako važni. Ali smo paralelno radili i gradili mentalitet. Mentalitet pobednika. Ovi momci znaju da na svakom treningu je bilo bitno da se pobedi. Ali na svakom treningu moraš da pokažeš da ti je najvažniji tim i da su vrednosti tima i zahtevi iznad svega. I jednostavno, kada tako radimo i kada tako se ponašamo, disciplina, tačnost, preciznost, uz izvanredne uslove za rad koje imamo u Staroj Pazovi u sportskom centru, ja mislim da pre ili kasnije dođe rezultat. U ovom trenutku mi smo imali izvanredan rezultat, istorijski rezultat, međutim ja verujem i u dalji rezultat, u rezultat ta reprezentacije. Tek 3-4 godine radimo u ovom projektu da imamo izvanredne uslove i potrebno je vreme. Potrebno je vreme i za poverenje, poverenje i od javnosti za ovaj projekat, koji na ovaj način smo na jedan određeni nivo se popeli i dobili, ali sad treba da se nastavi se radi. Naši gledalci su imali priliku da vide kada ste vi odveli ekipu na Pilates. Da. To je... Sve koristi. Ovde se ne radi... Mi u reprezentaciji... Je to za fudbalere? Mi u reprezentaciji za jedan dan ne možemo da njih treniramo Pilates i da Pilates njima bude, kako kažem, da ih popravi u trenutku. Mi njima nudimo. Mi nudimo stvari i podižemo nivo svesti. Oni moraju da vide šta im je potrebno, šta im godi, šta im je dobro, da posle primene to u svakodnevnom svom životu. Ovde se radi o stilu života. Pilates je samo jedna grana uopšte u jedna disciplina u sportu. Vežbanje. Vežbanje, tako je. Međutim, fudbal je sve. Fudbal, svi sportovi se pretaču u fudbal i jednostavno ili se ukrštavaju sa fudbalom i sve nauke, sada ne idemo u širinu. Imamo svih nauka, tako da fudbal je jedna platforma gde kreativnost treba da dođe do izražaja. Iz ovih snimaka koji naši gledalci imaju priliku da vide, slika govori više od ne znam nijakoliko reči. Ova pokretna slika govori još više. I to što vide, tu se vidi ta harmonija koja je vladala među nama. Marko, kako je to izgledalo iz vašeg ugla? Pa jeste, kao što ste rekli, ja bih se nadovezao na tu priču da je u stvari naš najbolji igrač bio tim. Da je svaki pojedinac dao svoj doprinos i da smo svi zajedno u stvari osvojili prvenstvo. Kako izgleda kada Veljko drži te analize i najave sledeće utakmice i analizu protivnika sa kojim treba da igrati? Pa jeste. Stručni štab je dosta baš vremena provodio pravljeći te analize protivnika. Ostavili su kasnu noć da bi isekli te videoklipove koje su dobijali. I mi smo naravno odvajali vremena i pogledali, stvarno nam je to mnogo značilo, jer nije isto izaći na teren i znati njihove prednosti i mane i otići bez toga. Igore, tvoj deo posla je sasvim sigurno bio veliki. Ti si takođe učestvao u celoj ovoj priči iz svog ugla. Koliko je tebi bilo teško da ispoštuješ sve to što je trebalo da se odradi?
Pa iskreno vam kažem, ja sam uživao u svom poslu, radeći svoj posao. Uživao sam u tome, nije bilo lako zato što sam praktično bio tamo jedini predstavnik nekih srpskih medija, uslovno rečeno, mada više nisam novinar, nekad sam se tim bavio, ali sam imao zadatak da, tako kažem, hendlujem sve medije u Srbiji, što nije lako, bilo je puno poziva i televizije, radija i izveštaj i svega, ali moram na ovom mjestu da pohvalim upravo ovog dečka čije snimke sad gledate, Nikolu Leposavića, koga malo ko negde spominje, ali to je momak koji je zaista veliki deo posla uradio i zahvaljujući kome imate ove snimke koje sada imate, koji je pored svog redovnog posla u stručnom štabu, analize utakmica i treninga, sve što je zaista obiman posao, stigao da izmontira ove klipove i da svakodnevno srpska javnost, srpska javnost bude informisana i na kraju krajeva ta značaj tih snimaka je mnogo, mnogo veći jer će oni ostati zabeleženi za ceo život. Mi da njega nismo imali, vrlo malo bi materijala možda od toga imali i za budućnost i tek sada i tek za jedno 10 godina ćemo shvatiti koliko je to taj posao bio vredan. Tako da se ja na ovom mjestu Nikoli puno zahvaljujem. Vi ste imali u okviru svojih slobodnih aktivnosti, ja sam morao da zapišem. Evo, ovo je recimo jedna interesantna slika do vaš dolazak na Novi Zeland, kad ste možda pomalo bili šokirani šta se dešava sada ovdje. Niste, jel? Mi smo prvo praktikovali kako pre njih. Jeste, jel? Ja sam tekao takav utisak kad sam video, ali dobro, vjerojatno ste bili umorni od puta. Dakle, haka na dočeku. Mi smo dobili instrukcije da moramo da budemo pažljivi i da se ne smijemo. Eventualno, zato što bi domaćini to shvatili kao nepoštovanje ili uvredu. I zato smo bili tako odmereni u ovoj situaciji, ali smo bili spremni da nas čeka ovako. A znali ste, jel? Znali smo, da. Nešto kasnije ćemo imati priliku da vidimo, a možemo sad i odmah, kako se slažu kolege iz režije, da pređemo i na kakvu koju ste vi demonstrirali. Dobili ste tekst, dobili ste reči i uspešno ste savladali sve te poteze. Doktore, je li bilo ovde problema da se neko povredi? Nije bilo problema, ali mislim da igračima prijava ova... demonstracija hake i da su to prihvatili sa prvo malo sa šalom, a posle toga je prešlo u ozbiljno i u timski rad, u trening. Tako da su uhvatili sve. Jeste, Aco, ja mogu samo da ti kažem da je bilo čak i nekih razmišljenja da možda i pred finale na samom stadionu odigramo haku, međutim posle smo tu ideju prevazišli zbog nekih organizacijskih detalja, pitanje kako bi i FIFA na to reagovala, ali kažem, eto, imali smo želju, to smo samo imali želju da na neki način pokažemo da smo spremni da prihvatimo i tuđu kulturu i da smo spremni da pored onoga što pokazujemo na terenu da pokažemo širinu naše reprezentacije i našeg naroda i mislim da je ovo stvarno jedna retkost, ovo ni jedna reprezentacija niti je radila, niti je uopšte, a vidite da smo mi čak doveli i momke iz neke škole tamo. Da, vidim, pa imali ste i tekst napisan. Marko, uživali ste ovo? Jasmo. Vidite na snimcima da isto je koliko je ovde vladala dobra atmosfera u stvari. Koliko tim isto radi. Da, i pokušavali smo, nije bilo lako. Vidite koliko su oni to ozbiljno radili, znači oni su to sa dosta ozbiljnošću prihvatali. A inače je važno kod te hake da se zna da oni insistiraju na toj ozbiljnosti. Znači niko ko to radi sa nekom šalom, to nije dobro, to je u stvari ratnički ples. I onda mora da se bude ozbiljan i da se bude... To što kaže selektor, što je rekao da smo morali mi da budemo ozbiljni kad smo gledali njih, da se nešto ne podsmijemo ili bilo šta da reagujemo. Da ne ispadne kontrol. Ali impresivno, zaista. Ali zaista impresivno, da. I emocije koje oni u to ispoljavaju, ja sam uvijek želeo da oni, stvari, vide sa kakvom strašću ljudi interpretiraju ovaj njihov ratnički ples. A fudbal je isto tako, igra i strast. I na kraju krajeva, uzeli smo nešto iz ovoga, naučili smo i to što kaže Igor. Mi smo se tamo kulturno obogatili i razmenili kulturu sa drugima. I mi smo pokazali naš stil. Mi smo razmenili i predstavili našu zemlju, ali smo i od njih dobili puno toga. I bili ste uvaženi na najvećem mogućem nivou. Vi ste imali posetu našoj crkvi, obišli ste Auckland, skakali ste sa bungee-a, haku smo videli. Onda radili ste jedan trening koji se zove Sheva. I to sam spremio, odnosno to smo spremili da pogledali našu mesu, što nije baš uobičajeno. U slačionici? Znate šta smo još radili, što Bož da nemate? Pa jeste se vi tamo provodili ili ste otišli da uzavljamo? Igli smo ragbi sa nama. Ili to mora tako? Jel to mora tako? Oni znaju, imamo na našoj tabli, imamo 4 bazične stvari koje radimo svakodnevno, svako od nas. Rutina. Dakle, šta imamo? Imamo naše obaveze, imamo vreme kada se odmaramo, imamo ishranu, kao bitan pojam, i zabavu. Tako da tako svaki dan konceptiramo. I to je, ja mislim da je jednostavno jedna matematika, jedna
ovaj, je načina koja, koja ako se dobro, ako se dobro ovaj, izbalansila i uravnoteži, mislim da, da može da bude ključno. Viktore, šta kažeš ti na ovo skakanje ovde što su oni izveli? Jesi se uplašio možda u nekom trenutku? Nisam, ali predanost je verovatno. Jeste, jel? Oni su se zamišljali sebi, ali... ali... Marko, je... si ti nije bilo u slovo. Nisam. Samo... Niko nije ni očekivao kako će ovo da izgleda. Kada se desilo, bilo je više, niko neće. Da. Posle toga smo... Ja doktor i, izveo. Ja i ekonom Nenad Dragaš smo bili na bungee. Tako da nije baš sve jedno, mislim. Visina je 40 metara, a u roku od 5 sekundi dostiže se brzina 200 km na sat. Tako da, dobar doživ. Aco, ja ću samo da se ubacim, pošto ne znam ima tih snimaka. Pored svih tih stvari koje, koje ste naveli, napomenuo bih da je selektor igrao i ragbi sa Novozelanđanima. A vi znate da su Novozelanđani najjača nacija na svetu u ragbiju. I ovo, ja mogu da kažem da se nije obrku sa Viktorom. No, dobro, evo, živi. Znači, kvoterbek bi mogo da bude sa Igrali ste i košarku, evo vidimo sad i te snimke. Jel to spada u slobodne aktivnosti ili je to slobodna aktivnost? Jel to to rasterećenje koje jedan igrač mora da ima pred tako jedan bitan nastup? Kako ne, kako ne. Jednostavno, sve, sve ovo uravnoteže između svih aktivnosti jako bitno. Nije dovoljno, ni previše odmora nas vodi u lenjost. Previše ishrane ili nedostatak ishrane u, u druge krajnosti. Isto tako, zabava isto može nas odvede u, u, u pogrešnom smeru. Međutim, ukoliko nađemo dozu, pravilnu dozu za sve to i to znamo da uklopimo, na kraju sve to bude kako treba. Izvanredan ambijent i na kraju dobar rezultat. Veljko, ogromno iskustvo koje si nasledio od svog oca, koga sam lično poznavao i imao priliku mnogo puta sa njim da pričam. Ogromno iskustvo koje si stekao igrajući u inostranstvu, tu pre svega mislim na Španiju. Jesu li se sada sklopile sve kockice? Ti dobijaš ubedljivo najveće pohvale za sve ovo što se desilo. Naravno, igrači svaka čast, oni su iznali taj teret. Ali svi apostrofiraju ono što si ti uradio, a to je da si doneo nešto novo u srpski fudbal. I odmah to novo što se pokazalo i što si ti sproveo donelo je titulu svetskog šampiona. Kako gledaš sada na te stvari? Pa, meni je jako drago, naravno, da je jedan projekat koji smo zajednički pravili u Fudbalskom savezu, da je, da je ovako, da kažem, imao ovu kulminaciju sa ovakvim rezultatom. Znači, globalni, na globalnoj dimenziji. Znači, ceo svet sada je u ovim nekoliko dana unazad pričao o Srbiji. Ipak je ovo drugi po važnosti turnir na, na, na planeti od, što se tiče FIFA iz fudbala. I ovaj... svakako da je to jedan veliki, veliki uspeh za sve nas i meni je jako drago da sam dobio šansu da, da, da na ovaj način vodim ovaj projekat i ovu ekipu i sve ove momke i, i jednostavno ja samo imam reči zahvalnosti i zahvalnosti upravo za ovo što sam rekao, da bez ljudi koji su bili u stručnom štabu, bez njihove pomoći, njihovog predanosti celom projektu, bez ljudi iz Fudbalskog saveza, od predsednika, generalnog sekretara, sportskih direktora, bez njihove podrške ništa ne bi bilo. Jednostavno, ja samo mislim da sam u svemu tome bio iskra varnica i, i jednostavno da su, da su svi oni prihvatili to kako treba i svi smo uklopili svoje znanje. Ja nikada nisam ni jednu odluku doneo bez da sam se konsultovao sa svojim stručnim štabom, konkretno oko medicinske službe, oko medija sa Igorom, Dušan Gelić, sekretar, moji prvi saradnici Marko Mitrović i Milan Kosanović koji su uz mene, trener golmana Aleksandar Kosanović, Petar pardon, Aleksandar Sarić, Petar Milčanović, kondicioni trener. Sve je to uklopljeno u fudbal, sve je to uklopljeno u igru, u trening i svako doprinosi. I na kraju ja samo sve što imam to je da kažem, od svih njih ja dobijem, na kraju sam ja odlučivo za stvari koje meni pripadaju da odlučim i, i bez, bez timskog rada, bez takvog pristupa, ja sam siguran da ne bismo ni dogurali do svetskog prvenstva. Marko, turnir nije krenuo onako kako ste planirali. Šta se dešavalo posle te prve utakmice? Evo, pa, ako možeš da nam otkriješ sad, šta se desilo i kako ste planirali dalje? Pa nije, ja mislim da ni jednom igraču u tom trenutku nije klonuo duhom i jeste poraz bio neočekivan, iako smo svi će se složiti, odigrali dobru utakmicu, ali je, eto, posle smo se smogli snage, u drugoj i trećoj utakmici smo pokazali naše pravo lice, kao i u prvoj, samo što nismo pobedili. I onda smo posle
dalje tog prvenstva. Je tu bio neki strah, niste imali sreće. Kako komentarišete tu prvu utakmicu? Nedostatak čega? Ako mogu ja da kažem, u fudbalu može da se izgubi. U fudbalu nije problem da izgubiš. Pitanje je samo kako si izgubio. Mi smo tu utakmicu izgubili tako što smo dali sve od sebe. Imali smo jednog protivnika koji je bolje odbranio gol nego mi. Samo u jednoj situaciji. Mi smo više šansi imali. Ali svi igraju fudbal i svi žele isto što i ti želiš. I kada se tako završi utakmica, jedni drugima smo čestitali. I za sledeću utakmicu sve što smo samo popravili, to je taj nivo. Za jednu lestvicu smo podigli sve što je potrebno da bismo pobedili sledećeg protivnika. Nisi izgubio tada duh, verovao si u ekipu i ne znam da li si znao da ćete stići do ovde. Pretpostavljam da si želeo, ali ne znam da li si znao. I svaka čast na tome. Ja ono što mogu da kažem, da znam, ne znam, da predviđam, ne znam, nisam vidovit. Ali samo što mogu da kažem, to je da sam verovao. Svakom trenutku sam verovao i verovao sam ove momke i sve nas, sve ljude koji smo malo pre smo nabrajali, učestvovali ovome i do kraja sam verovao i dalje verujem. Ističe vreme, nažalost, pitanja je puno, a mi dolazimo, ja ne znam kad je ovo već proteklo, ali dobro, šta da radimo. Doktore, molim vas, recite mi kako treba da izgleda ekipa koja igra 4 puta produžetke i koja 4 puta izlazi kao pobednik. I Veljko, molim te, pomozi mi, ja ne mogu da se setim primjera u istoriji fudbala da je neko 4 puta na jednom takmičenju uspeo da produžetke privede kraju, jednu na penale do duše, ali i da pobedi ove preostale 3. Videli ste kako izgleda ekipa. Jel to može da se ekipa regeneriše oko 24 sata ili su potrebni preduslovi da oni moraju da budu fizički spremni pre toga, pa onda samo da se nadogradi? Pa za sve je postojao plan. Kako za fizički... Pa niste planirali sigurno da igrate 4 puta produžetke. To ne verujem. To nismo. Ali sve ono što smo radili postojao plan. Fizičke pripreme, oporavka nakon utakmice, znači suplementacije, ishrane, odmor, spavanje. Prevashodno šta smo radili, to je kada smo već bili potrošeni na svetskom prvenstvu, momcima smo dali da spavaju. Najbolji odmor je spavanje. Dobra ishrana, zabava, jer kada se oporavljate sa osmehom, znači kada radite neku aktivnost, a pritom šta smo radili, bili u parku, smo tražili čunjeve, sakrili smo čunjeve, aktivnost je morala da se odvija tako što svi trče po grupama i traže čunjeve i tako sklapaju zastavice zemalja koje su im bili zadaci da naprave. Korisno, opet zanimljivo. Korisno, zanimljivo, smeju se, rade fiziološki ono što želimo da rade u ritmu, kontrolišemo, gledamo i to je jednostavno kroz zabavu, kroz igru uradiš jednu vrstu treninga oporavka, a pritom radiš ono što ti je potrebno i radiš tako što si ubeđen, što uopšte ne, često puta nas se dešava igračima, završi se utakmica i sad kaže oporavak i ko će sada trči, ko će da radi, ne znam, trbušnjaki i tako dalje. Kad to napraviš, kad si kreativan i napraviš to na taj način jednostavno, onda se energija pokrene kako treba. Režija, dajte molim vas ove slike da ne propustimo, imamo još minut do kraja, da pogledamo i te slike koje su zabeležene tamo. Ima puno divnih momenata sa tom našom decom, sa posetom crkvi, sa tim svim zastavama koje imali ste tamo, zaista sjajan primer i od lokalne zajednice i od naših ljudi koji žive tamo i tu ste isto došli na dobar prijem. Evo, da, Aco, ako mogu sad ovu sliku da ubacim, ovo je mesto, ovo je Danedinu, znači to je bukvalno mesto na kraju sveta, znači jedno 21.000 km od Beograda i tu smo imali srpske trubače. Znači to je zaista neka neverovatna situacija da srpski orkestar svira u tom gradu i da se čuje srpska muzika i da srpski ljudi se raduju i da se vesele. To su zaista neverovatne scene, kažem. Toliko je tamo tih zanimljivih stvari bilo. Ja opet moram da spomenem ono što je mene lično pred utakmicu sa Mađarskom oduševilo, a to je kako selektor svira gitaru. To nismo baš mnogo smeli u javnosti da puštamo, jer nismo znali kako ćemo da prođemo, pa da se ne protumči. I proširao sam malo. Čekajte, pa selektor igre ragbi, svira gitaru. Stvarno je svestran. Znači, on je svestran, ali razume se najviše u ovoj svoj deo posla koji najbolje radi, ali normalno to je jedna širina koju on ima, ali kažem, to je za mene bilo interesantno, znači većina ljudi se pred utakmicu tako važnu, ne znam, optereti ili optereti drugi ljudi oko sebe, on jednostavno to pred utakmicu, mi smo izašli, on je uzeo gitaru da zasvira i to je bilo onako jedno opuštanje, sutradan smo pobedili utakmicu i to je u stvari i prava stvar. To je ključ za uspeh. Evo, detalji iz Hobitona. I bili ste kod Hobita i to je sve u redu. Veljko, molim te, u dve rečenice, šta dalje? Kako sačuvati ove zlatne momke?
To je za jednu emisiju. Jeste. Za bolje, ali nažalost imamo još na kraju smo. Najvažnije je da momci sada treba da shvate da je ovo moment gde su maturirali na najbolji mogući način fudbalski govoreći, omladinski fudbal i da sada ispred sebe imaju seniorsku profesionalnu karijeru i treba da shvate kao jedan način da dobiju diplomu. Diplomu za jednu vrhunsku karijeru je potrebno da sada osvestiš sebe, da trebaš da radiš mnogo više, da se baviš svojim telom, ali i svojim mentalitetom. I samo bih voleo, eto sad je Marko tu, čisto da im ponovim ono što sam im milion puta rekao, to je projekat svoje karijere. Da naprave projekat svoje karijere i da pažljivo biraju sledeće korake. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Čestitke još jednom za svu ovu radost koju ste nam doneli. I znate šta? Očekujemo i u budućnosti od vas da nas ponovo obradujete. Možda ne sa ovako značajnom titulom, ali svaki iskorak dalje u smislu onog našeg fudbala profesionalno koji nam je tu da jeste, bi mnogo značio. Pa možda i neko četvrtfinale, polufinale i to bi bio sasvim siguran. Ogroman uspeh. Sasvim sam siguran ogroman uspeh. Hvala vam još jednom što ste došli danas.